E, Blonde, si spremna da si igramo malo? Ajde, da vidimo šta je to. Ajde, ti gledaj, ne znam koliko, mada vidjet ćeš i na ovom TV-u, zašto da ne. Dakle, pripremili smo ti jedan izbor. Da. Jednu selekciju momaka. Momaka. Pošto si rekla, da. Da vidimo samo, pošto, znaš, ako nekome nije jasno da je Dino onaj momak sa istetoviranim slovom S, koji bi se zabezeknuo kada bi te video u zadruzi. Da. S kojim nešto ste se vidjeli. Ako nekome nije jasno, mi ćemo sad da napravimo jednu selekciju momaka i ti biraš jednog ili drugog. Znači, bit će dvojica na ekranu u trenutku i ti kažeš ovaj levo ili ovaj desno i mi tako, znaš, dođemo do pobednika. Je li okej? Okej. E. Ajmo ovako. Možemo da krenemo, da vidimo ko su naši... Dakle, znači, gotoviš mlađe, pa je s leve strane mlađa Dinkić, a sa desne Filip Car. Koga biraš od ove dvojice? Ko ti je bolji mlađa? Mlađi, ko je mlađi? Mlađa Dinkić? Pa ja mlađe volim, ali sad nešto ovaj car me... A? Nervira. Neki nemir ti unao. Da, nervira me. Ja bi ga ostavila ili bi ga... Ono, ili ti je mlađi Dinkić? Bi ga prošetala. A? Koga bi... Njega bi malo prošetala. Koga bi izmasirala? Njega. Koga njega? Cara. Cara. I to dobro. Ostavite cara, mlađa Dinkić, nažalost, otpada. Evo, Fran Pujas ili Filip Car? Filip. Filip Car. Ništa, Fran, doviđenja, prijatno. Filip Car ostaje i dalje. Vidjet ćemo dok kad će se zadržati. E, odlična priča. Mensur. Tako brzo? Da. Znači, Filipe, žao mi je, brate. Evo, što je ovdje, vidite Filipovu desnu ruku. Filipa bi sa zaista... E, čekaj sada. Dakle, Mensur, Ajdarpašić ili Dino Dizdarević? Dino. Molim? Dino. Dino? Da. Znači, bolje si pokazao na masažama, jeli? Dino, Dino. Dino, Dino. Pričamo sada o Dino. Dino ili Matija Matijević? Dino. Dino. Ok, idemo dalje. Dino ili, ili, ili... Marko Osmovčić. Marko je mnogo lep. Aha. Ali Osmovčić je mnogo mlad. I jes je moj tip. Jes je moj tip, Marko. Aha. Ja pričam onako zgodan. Volim zaista, ja takve frajere volim. Da. Ali ipak ostaje Dino. Ostaje Dino. Dobro, da vidimo koga još imamo. Ovo je mlađa Jovanović. On je isto mlađa. Otkud mlađa? Pa mlađa. Pa dobro, ovo ima 30, Dino ima 31, dve. Ne, nije bitno, nego voliš mlađe, pa se ja rekao, ovo je mi pao na pa mlađa Jovanović. Placer kafe. On ima placer kafe u zemljskim kapijama, a placer je uživanje. Tako da možda je dobro uživanje sa mlađom. Da li je bolje s Dinom? Pa sad ne znam, ne mogu da znam kako je s njim. Idemo na Dina. Znači, sa Dinom znaš kako? Pa ne znam, evo ne znam. Ja mislim da je to to, da smo ispucali sve, jel tako? E, na kraju krajeva, eto, car se zaleteo i ušao u neki dobar niz, imao je čak troje, izbacio mlađu Dinkića, ovog, onog, bla, bla, bla. Da. Ali Dino, ostaje Dino. Znači, Dino je. Imaš li neki komentar? Ja moram da pitam, znači, Dino je istetovirao tvoje prvo slovo. Pa nije Dino, ti odmah sad ne možeš... Ja ti kažem, ja ti nisam rekla da je Dino, ali čovjek je unutra koji ima slovo S i tačku.